Navikli se da u ovo vreme pričamo o reciklaži. Kao i uvek, Zorana Nikolić ispred Set reciklaže sa nama. Dobro jutro, Zorana, dobro nam došla. Dobro jutro, Jelena. Pokazat ćemo snimak nešto kasnije kako izgledaju ružne navike koje imaju naši građani, ali evo da krenemo sa vašom akcijom Cash za trash. Da kažemo da oni koji zapravo hoće da recikliraju, odnosno da bace elektronski ili električni otpad, ne moraju to da urade tek tako, nego da za to mogu da dobiju i novac. Da, ne moraju bukvalno da bace. To je, ja mislim, najgora stvar koja može da se desi. Nego kada reši da odbace, kada više nešto ne koriste, onda mogu da pozovu Set reciklažu i da ili Set reciklažu dođe na njihovu adresu, preuzme uređaj i isplate im novac, ili da sami dovezu uređaje u Set reciklažu koja se nalaze na Karaburmi na Slanačkom putu 26. Znači, nema potrebe bacati, to je najgora stvar koja može da se desi, da se baci, da se tek tako pomeša sa komunalnim otpadom ili još gore da se direktno odbaci negde u prirodu. Dobro, sad ja pretpostavljam oni koji nas redovno prate znaju zbog čega je to tako, ali možda nije loše da ponovo objasnimo na koji način mi zapravo utičemo na životnu sredinu ukoliko tek tako odbacimo električni i elektronski otpad. Pa na katastrofalan način. Postoje stvari i posledice u životnoj sredini koje mogu da se saniraju, postoje one koje ne mogu da se saniraju. Obzirom da su elektronski uređaji izrađeni od različitih materijala, da su neke od tih komponenti jako otrovne ili opasne, čak i ima komponenti koje nisu opasne po zdravlje ljudi, ali jesu po životnu sredinu. Postoje posledice, kažem, koje ne mogu da se saniraju. Naravno da svi znamo, u stvari ja se još uvijek nadam da svi znamo, a vidjet ćemo po nekim snimcima da nismo baš toliko razvili svest kao društvo, da čak ni ono osnovno da nam to ruži, ne da ruži, nego da šteti. Da, evo sada gledamo kako to zapravo izgleda kada neko prosto samo odbaci otpad. I čuli smo koliko to može da bude. Prirodu, da ovo je rukavac Dunava, nas su građani zvali, znači to je priroda, to su labudovi i onda bačen elektronski otpad, prosto da nam se bolje izmeša i sa vodom i sa zemljom i sutradan sa nekim plodovima. Mislim, to je... Je se često to dešava? Ipak to je potreban trud da neko to odnese. To je neverovatno. To je neverovatno, da. To je neverovatno. Taj neko je morao baš dobro da se potrudi da bi doneo tamo, da bi bacio tamo i verovatno smatrao da se to nikada neće ni videti ili neće izaći na video. Mene uvijek ovo rastuži jer negde verujem da se manje dešava. Naprimjer, imali smo ranije situacije da neko samo izbaci pored kontejnera. Sećam se pre par godina kod opštine Palilula, kod Palilulske pijace, neka firma se verovatno selila i prosto pored kontejnera ostavila 20-ak monitora, to je katodna cev, to je olovno staklo, 20-ak kućišta, onda su građani zvali inspektora zaštite životne sredine, oni zvali nas, obzirom da mi nismo komunalno preduzeće, pa da idemo to da čistimo, ali naravno ako vas pozove inspektor, ako tu postoji opasnost da se to desi trovanje ili izlivanje, onda naravno da mi dođemo i to saniramo. I to je bilo neki najekstremniji primjerak, da neko prosto tonu elektronskog otpada ostavi, pa neka bude šta bude. Ali mislim da je negde da se to smanjuje, takva neodgovornost, ali kad ovako vidim, pogotovo u prirodi, onda, kažem, opet kao društvo moramo mnogo više da radimo. Da, evo još jednom da podsjetimo, dakle, akcija Cash za trash, ukoliko imaju otpad, mogu da vas pozovu prosto ili da donesu kod vas otpad. Znači, Slanački put 26, Karaburma ili besplatna telefonska linija sa fiksnog telefona 0800 250 000. Set reciklaža će doći na adresu i isplatiti novac za te uređaje. Kakva je inače situacija sa kompanijama? Ima li odgovornih kompanija koje ipak brinu o to? Ima, ne onoliko koliko bi mi voleli, koliko bi nam kao društvu bilo potrebno. Ono što uvek volim da istaknem, to su mala preduzeća, mikropreduzeća. Sve veći broj malih preduzeća se odlučuje za reciklažu. Prosto zakonom je regulisano da sve što rashoduju od svojih osnovnih sredstava, da je to informatička oprema, na primjer, na čemu se najčešće radi, da mora da se zbrine reciklažom. U Srbiji postoji reciklaža dugi niz godina i mala preduzeća to jako poštuju. Od velikih sistema ima nekoliko svetlih primjera, stvarno ne mogu da imenujem, da ne bi bilo da ih reklamiram, ali stvarno poštuju, ali nažalost kod velikog broja preduzeća, pogotovo kod velikih sistema gde postoje sektori za zaštitu životne sredine, gde postoje odeljenja za zaštitu životne sredine, da se baš neko nisu temeljno udubili u zakonu o upravljanju otpadom, gdje lepo piše da kad nešto rashodujete morate da zbrinete reciklažu, onaj ko vam reciklira je u obavezi da vam izda dokumenta o kretanju opasnog otpada,
da vam izda potvrdu da je to zbrinuto u skladu sa zakonom, set reciklaža, besplatno prevozi za firme, naše kolege to utovare, sve kako treba, ali opet kažem, kod velikih firmi i dalje to, ako se odluče na reciklažu, interesuje ih koliko novca će da dobiju. Ne, naše akcije su za fizička lica. Da bi se oni stimulisali, da bi fizička lica, ako već moraju da ulože u neki trud da bi to dali na reciklažu, da im se negde na neki način to vrati. A pravna lica takođe to interesuje, ne shvatajući da je njihova zakonska obaveza da daju na reciklažu i da dobiju naravno sva zakonom propisana dokumenta. Da, nekako i bi njima to trebalo da bude lakše. Tako je, mnogo jednostavnije. Naravno, pozovete, neko dođe, dobijete dokumenta, imate analize, stručni ljudi dođu, preuzmu to, vi ste zbrinuli u skladu sa zakonom, prolazite sve normalne kontrole, inspekcije koje se toga tiču. Ne, i dalje je to, umesto možda da se interesuju koliko manje da plate, ne koliko više će da dobiju. Dobro, nadamo se da smo sada podstakli malo na razmišljanje i da će se malo to promeniti. Ukoliko imate električni ili elektronski otpad, a sigurna sam da mnogi imamo to i po podrumima i u kući, javite se set reciklaži. To je pravi način da taj otpad, da se oslobodite tog otpada. Broj telefona 0800 250 000. Zorane, hvala, vidimo se sledećeg. Hvala, Jerco, vidimo se.